Hi. Click now. Check it out himself on the Check it out on Instagram. Šta da stavim? Kaže kao streamam na E bom da, i onda mogu bi da kaže se stavim title drugi, stavio sam pogrešan title. YouTube live dashboard. Znači ja ću postati ljude na tvoj Instagram i onda ti im razumeš ti sad stavi koji all cap sam bacio. Ovaj, čekaj, znači stavim, kako se to radi? Ja budu ja stavio hashtag ad i oni mi pišu, brate, kao ovo je branded. Stavim. Stream on YouTube. I šta sad da stavim? Nekako ja da sebe linkujem, ne mogu da se linkujem. Ne možeš, samo kažeš zapratite me na Insta, na YouTube-u i kažeš svoj YouTube, ne znam koji ti YouTube. Stefan Nikolić, ne mogu. Stefan, kaže Stefan Nikolić sam. Pa na Instagramu si lol Stefan 98, pa da. Aj, hoće da palim stream ja svoj, recimo kako ti ispravim. Može, može, radi se ja. Da vidimo da li sam live samo. Ja sam live. Receiving your content. Dobro došli u još jednu epizodu. Stefan Igor. Stefan Igor. Aha. Boostovanja Teslasa. To je glavna epizoda. E, mogu bi tvoj chat da otvori. Bukvalno imaš se otvori. Imaš dva monitora ti, ili ne? Ne, ne. Mislim, minimalno ne koristim. Fucking weak, bro. Ja isto treba da koristim dva, ali ne koristim. Đorđe Nedeljković, dobrodošli. Tactless. Tactless. To je moj smurf. Moj smurf, gledam sam se. Traslov Spajć. Let's go, let's go, unko. Kako sam jako. Znate kako sam rame danas odradio teretane, nisam svest, još i noge. Nogama 70 kg puta 5 na skvatu. Malo je reći da sam zverina, bret. Kako si ti, Stefane? Treba mi drugi monitor, sad sam utvrdio to. What the fuck? Imam 20 tabova otvoreno. A teže, teže, teže bez dva monitora, ali ono, može se... Nekako preživi, brad. Šta ima, kako je, dobro je. O, moj klijent, dobro, nije zaba. Dobro je, ide nekako, brad. Ovaj Adekir je malo prestompao Nikolu, tako da mora da Isus. U X, je li to neki... Korean? Ne, ko je. Korean? Ma neki horstak. Su neki Draven igrač, volim Draven igrač. Banujem u Sindru, znate, ono, samo Sindru se banuje, znači ništa drugo.
Ovoliko si joj stompovo, bato, i tebe više nego Nikolure. Buras, tvoj chat me stalkuje. Isuse, ja se plašim. To je tako i mene radi, tako ne brin. Idem ovdje, neki klip i dolazim, aj čekam te, brate, onda mi se ne vrati. Šta više u mom imenu, pa ono, nije loš. Nije loš, sve, što sam ja sad na ovom voice-u jebot. Samo oni pravi gledaju te sad ne glupog baku, brate, nije baka glup, ono. Pik mi Lucina, a ne, udali mi pajka, gotovo je, šalim se. Rakana, lakana. Ali nemam heroja, tako da jebi ga. Pikom Lucijan ako možeš. Je Stefan živi na Grbavici, a? Jel Stefan živi na Grbavici? Možda. Možda. Ali ne bi da mi dođeš na vrata, tako da... možda i ne živim tu. Pitaj Stefana, jer misli da je bolje od double aim-a, Stefana. Da. Što si plakao, zašto sam pička? Trena se nazovem u LoL-u Pegav 1, inače sam Pegav. Pa, ne kreativno. Pa ne kreativno, ali ono, brad. Vidao sam i loše imena, kao Stefan Nikolić, na primjer. Znači, Stefan Nikolić, koji se zove Stefan Nikolić, stvarno ne bi trebao da govori ljudima kako su kreativni, brad. Što ovaj, brad? Ovdje mi hover low ono, bro. Fuck, ja... Talija... Ja valjda, ajde daj mi Taliju. Samo kaži ban kaj... Pobeđuješ game, brate, sigurno. Mači, samo da moj ne igra, don't kaj have si dobio, sigurno. What? Reci mi... što hoćeš drugoga, li? Bura, što mi je tražio da mu pikujem ako nema heroje? Pa jebi ga, brate, možda to hero queen. Unluko maluko, brat, desi se, da. Koga gledati na Aleksinom kanalu, najbolji jungler na Balkanu ili ovdje najbolji na svijetu? Neki Simon Rajić, brate. Ja najbolji na svijetu, jebote. Pa sad sam dobio najbolji jungler na svijetu, tako da... Ako tako računaš, onda jesam. Ali ako bilo kako drugačije računaš, onda nisam. Onda nisi. Šta ćemo, brate? Ja mislim neki Rakan da je ovdje dobar, brat. Ja mislim da... Pa... Možda je treće banovan, pa sad je banovan na baka. Igre i tog... Rakana. Igre tog prljavog Rakana, bro. Let's dance! Znaš koliko mi se ne igra Lee Sin, ali moram da igram pošto ovaj ga nema. Možda da pobediš za stream, bre. Samo pobede. Znači danas uzima Challenger. Na svom akauntu, na mom ne. Sad sam igrao duo sa Nikolom, sve LP smo izgubili, tako da. Ha. 35 ljudi, šta je ovo Igi, brate? Pa... Streamo je ceo Balkan trenutno, a i tek sam počeo, tako da... Jej ga! E da, moram scenu da promenim. Ja nijem automatski, au zaru na... Zaru na šaku, buraz. A gotovo. Buraz. Samo pobedi, Roktar Ogar bre. Pojači malo Stefana, ako je moguće, slabo se čuje, evo, aj sad ću malo. A meni se čuje dobro, ali vidjet ću, evo kaj, pojači sam ga malo. Pozdrav za brata Stefana i za brata mog Intera i Flamera, te se volim te jako, iako si nubara, ja nikad neću... Nikad, Flame, sad će 2k ponovo, uskaro, ono, ono da nazovem ljude neki. To ja privlačim. Stefan the Moneymaker. Link od Stefanovog streama, samo kuci Stefan Nikolić Challenger Jungle. Tačno u reč, kucaj i vidjet će. Kradeš mi vjera sad. Bura sam mogu da otvore oba streama u isto vrijeme i... True. Stefanko has just subscribed, uuuu. Number one Stefan fan. God damn, I'm sexy. Rakan je bukvalno javno.
Da li mi da gledam tebi Zedrku nego Sajnu Dekića, brat? Dekića, what the fuck. Jebi ga, svako ima neki preference, brat. Gde Nikola streamuje? Nikola ne streamuje, on je pička. Najlošiji support na Balkanu streamuje, dobro, dobro. Ban. Hvala, hvala, hvala. Nije, nije ban. Okej, okay, okej, okay. Friendly banter, friendly. Iako nije friendly, ali friendly banter. Niko žoblu, bre, pičke. Te isto molim te ne, za neku muziku. A teško, zašto me kopi, znaš, kopi strajko. E, ali znate gde ima muzike. Stefan, brate, Stefan doesn't give a fuck, brate. Stefan doesn't give a fuck! Jesi isplati kupiti XP boost? Pa ono, ako hoćeš brže da se leveluješ, imaš keša, isplati se. Ako si siromašan i... ono, okej okay je da budeš level 15, ne isplati. Zavisi. Možeš baciti nekog pajka, možeš. Sljedeći game, možete. Sve što kažeš? Ja sam kupao XP boost na svakom akauntu koji sam levelovao i vrti. Ne možeš bez njega. To jest možeš baš sport. Ne možeš bez njega. Ja hoću vam možda... level malo, malo da me spankuje, a? Ali će mi ruke polamiti. A, ja ću E, ja mislim da uzmem, brate, iskreno. Nisam puštin, tako da... nije toliko loše. Okay. Uuu, to volim da vidim, bre. Pa to volim da vidim, bre. Lignini health izgubio, šta je ovo? Kako on ubio njega i jene? To je ono disijevo, šta? Mora da je disijevo. Moguće, ali mislim da nije. Kako drugačije, bukvalno ne postoji. Pa zašto Ryze ovo, ja nema stelove. A ne da Kale ima, bre. Pa Kale ima pasiv, nas tako je ga sa resetom. Ubije ga brzo. E, mislio ti ovaj. Nije, možda ću ti wardan blo. Ja mogu da ti wardan blo. Mislim da ovaj wardao sam ovaj. Nemoj. Sad ću joj doći, sad ću. Ako je lik tu ubijem ga, ali ne bi trebao da nemam blue buff. On treba da ide top side sada. Aha. Ali što možda, bot, mislim možda, ali glupi da tako jeste. Mogu ja kroz lane da ti flashuješ, znaš, ili sam na desu? Nemam double, nemam double. Okej. Okay. Treba mi još, ja mislim posle ovoga još jedan, da, zašto sam izgubio XP. Još jedan minion mi treba. Mogu, ali mislim da moramo... Možda ide na bot krabicu. Jer kako igrao Niko. Da, uzeo je bot krabicu, ja mislim. Nije. Ja? Ja mogu da ti dođem, ja sam prvi na roam, ako treba. On trolo je, ili šta? Meni piše trolo je. Nije, to je švako, to je ova... Niko. Kako sam se zbunio. Lik delusional, da sam net. A evo ga švako da mi. Ti je uzeti top krabi, sve lozim top. U ovo liku šta sidestep pisu se razumeš. Dobro, malo smo se pošibali s njima. Možemo li mi? Čekaj. Moram na ovog lik. Nema je, nema je, nema je. Sad ću dobiti uspravo. Opa. Koliko sam se zbunio, zaboravio sam da imaju nikom ih. Lik mi tu daje fake info ovde. Ajde, daj vemo. Ima flash? Da ima. Sorry, nije flashalo sam malo pre. Dolazi pike sa lane. Ne bi trebalo biti. Late sam, ne daje kliknu. Možemo još jedan play. Minjena. Ču da blokujem se da dobro. Kano. A evo ga neko, šako je to. Ja mogu na njega? Ne, samo jedan play. Pa, pike to, pike to. Aha. O, what the fuck. A on i TP-o. Jebi ga, neko mrtav je sam. Da, da, da. Nije toliko loše kad su TP-ovali. Mislim da je šako i Gnajtovo, by the way. Jel mi treba ostanemo, pa kurčin ostanemo, da imamo kući. Yes. To je stvarno presuti. Ja, uzmem 100 XP. XP. Da, imao flash sad, da nije bacio.
Onako možda bi ono jebigar. Da koliko si prvi put u, sa koliko si prvi put umočio u Buraku ili pitanje. Level 18 mi je 50 dinara za džebrak, ali dosta mi je brad. Samo ono... Troši brad. Opa i video i stream. Gde si Bura, gde si... Ignatova šako, da da. Da da. Švako Ignatova. Da, mislim nismo toliko loši lane state, zato što... Nismo dobili onaj kill, a mi smo poprilično jaki, imamo lifesteal i healove od Q-a, tako da... Trebali smo even donekle. Reci Stefanu, stavi link za donacije. Kako da ne? Ne stavim zbog donacije, stavim za fun. Ma ti si, brate, kao neki influencer, kao ne treba ti kill. Ili da koristiš što biš. Najbolje, najbolje reći ikada. Ikada, brate. Možda vardaš negde ovde, pixel bot. A nema bolje, evo ga, evo ga, šak, evo ga, šak. Da, da. Oh, please, guys. A, jebi ga, jebi kom. Flash of pike, brate, igaj to. Imao warda, da. Koliko nije evo? Mislim da nije da, samo nije evo. Mislim da ga ubijem njegovom red buffom možda. Pušu, idemo red. A recimo bre. Po pingu sam uznao, valjda. Valjda zna. Jesi da je bio 10 u Turskoj, ali. Barim to znam. X-Gen Zuke, brat, Isusa. Isus, a nekad zvani otac. Ne može on stompuje nikoli tebi. O, do, oni su tu isto kod njih, ali dolazim polako. Eš baseovala, eš baseovala. Uuuu. Daj mi, daj mi assist. Najs. Nice. Jel ovo OG, jel ovo kliktek Stefan Nikolić. Old school. Ovo jebote gripet. Aj dosta. Ja basem, ja jebote. Vidim svoj chat zapravo, ili ima neku u mom chatu? Pojačaj malo Stefana, Bura znači legit. Ujebote. Toliko glasan, brate. Actually ima pitanja u mom chatu. Aj kad odem u bazu, da ću teću. A, koji brat, vidi. Kako, kako se Stefan pazi vama. Jesu ti se smeli tati mama kad si plako na IBL? Jesu, brate. O, nevermind, to je tvoj chat bio. Nema nikoga kod mene. Han, loko, brate. Gripex za ciroti. Avo. Sada, dobro da nije moj chat, brate. Likovi su toksik, brate. Evo ješ, ima šesti. Sam ja. A, ja šesti imam za... Pff, ono, dost, da se ne loži. Onda idem base, vidimo se. A, može. Avo, kako sam je Dinavo kanon, ali znaš koliko je ljuta likuša, bre. Jebim ti mater. Koliko je teško streamati. Jebi ga, brat. Oh. Navikneš se nakon neko vreme. Okej, okay, napravio sam. E? Ja ga ubio opet. Baš hoću rodu na ovu likušu, brate, hardcore, ona. Ovo mori se plaši. Nešto mi danas miran, a igram duo sa Stefanom, tako da, ono, chill, chill. Ako flame-a, ja da slučim uživim, tako da. Pa, koga ti možeš slučiti, brate. Gde šaku, gde šaku? Ubio sam ga, bak. Ali ide sad bot save. Pa mi na njih idem. Ma, koliko ste dobri. Dolazi vam šaku, ako umrete sada. Petar jungler vinti, slažem se to. Ako umremo sad, mislim, baitu, baitu za shots, ali ovo ja mislim ne može one shot to je, brate, Lucian. Ja mislim. Nema ult, nema ult. Mislim da nema ignite, by the way, mislim da nema sve bacio. Ne bi trebalo, ne bi trebalo. O, evo ga mi.
imao dva plate na botu. Mislim da ću u prvom dobijem i ovo. Eš, mislim da nema ulti, pazi. Spike isto dolazi kod vam polako, ali polako, sad će da dođe. Sekund. Polako, ali za sekund. Eš baš hardcore mislim, znači ne znam da eš likuša hard mislim. Mi smo uzeli 3 plate-a na bot. Kada zisneš da flashuješ se, ne znam da li si znao. Pa, flashuo sam na nja. Hvala za subscribe, ma važi. Imate 2 tanjera na bot. Kao plate-a, kontaš. A, ne mogu, rad se, ne mogu, do Herkule banovan si. Fuck, si bije, dude. Mi smo fucking fed as fuck, mate. Pogled Lucijanu tag line name u tabu. Rather than season 8 diamond. Da, da, to sam vidio. Dobar je, dobar je. Dobar je! Zašto Koranci idu 3 po 1 u Q i onda V max? Jel su toliko bolji ili šta, na Rakanu to radi ili... Pa ubi ga ko Kjera, vidite koliko sam dobar. Nemaš, moj Rakan je unbeatable, bro. Unbeatable Demon King, pike mi se pa ide. Kako smo dobri, Stefane. Moram više do Q da igram. Pazi, taj šta koji je opasan. Umre više 20 puta. Bio sam ga. Najbolje ne. A nemoj. Sirujte mi. Tim je loš. Nema kaj, idemo po Drake. Drugi okeankor. Idemo po bot kulu. Šalim se neko. Uzmi Lucian sam. Idem ja na mid, ja ću biti oko Drake. To će jedan ward dam ovdje. Oni su openovali, by the way. Manje, uvek, nikad nisu openovali. Dok Nexus nije pao, nisu openovali. Ja u životu nisam ljubio Limon Zara, by the way. Ja ne znam kako je Lee Climber. Lik je otac, brad. Igraš šacu, brad. Broki heroje. Nice might. Ajmo Heralda i end mid. Osite Lucian iskreno, pa ono nije loš. Ja njega malo, on men. A bukvam, Herald u mid. U mid finish. Poz bro, dobra je kifa, ali moguće nisi čim pitaš. Pitate neko, je li dobar jungle za climb i silvera, na primjer neka Sejuani? Stefan. Ne. Da, ja kažem da. Kome će da redu? Lucian uzima redu. Lik je, brate, influencer. 1, 2, 3. Če vidim, moj YouTube dashboard, šta piše tam? Evo, bio mi Kale, dok ja gledam moj YouTube. Dođi Kale. Avo, Kale će ubiti. Ma neće. A ja mislim da će ubiti ovoga, right. Imulti, sam mi to reci. Čekaj. Ići u nazad. O, pa je otišao u nazad, iskreno. Imam ga jače. Au, mamo. Imam ga. Nemam energije, ali polako mogu. Imam ga. Šalim se, imam ga kurac, nemam dobro. Može. Tu! Ja sam svoj ekip pogodio. Kako je umro ovo 1-1, jebote, prefidanje, bret. Uzeo bukvalno 3 plate-a sam i još... Čekaj, šta sam ja sad tražio? Dobro, znaš koliko sam dobro njih stavio? Koji si stavio Herkule? Kupi Oracle i skide board, imam ove trinkice. Ujebote, ima ljudi što pišu. Streamu sešće, poj, gde si Stefane? Evo, prešao sam kod tebe, ovaj te se spreloš. Hvala, brate moj. Au, brat. Bo, kako se zove? Ko je taj lik? Neću ti kažem, pokaži svoje settings, evo ti moje settings, ja igram na manjoj rezoluciji, sve loh. Lik je znaš ono, kao trend starter. Tile srtu sam se nazvao, ček Herkule ti si retardiran, šta? Znači ja sam liku rekao da sam nazvao crni gruje, i on je nas nazvao Tile, vred.
A, znam zašto ja nemam chat, zato što... O, jebem ti materu za sniker. Zato što... Imam chat od prošlog streama. Ćuti malo, čekaj. Gotovi game svakako. YouTube live dashboard. Ne ima šta ljudi pišu, moram da odgovaram moje braće. Ajde, molim te, YouTube, učite se. Uuu, lik mi oti, lik mi pop, lik mi se ispišao facu, vrat. Kako sada pop-up da odradim? Evo kako pop-up. E, sada čitamo redan. Trni, gruje, dao si mu ideju je... Sutra menjam nik. Gde stream Stefan na YouTube-u? Kako Stefanov YouTube... samo... Stefan Nikolić, bukvalno, samo Stefan Nikolić. Trebalo bi da izađe, randomko, malo ne. Verovatno neće, ali ako potražite malo pusa. Još je lika ono naći... Da, ne mogu verati. Možeš smanjiti zvuk in-game. Bura, zvuk in-game je na 7, ali ajte smanjit ću na 6. Kako se climboti? Jako malo, čisto tebe da čujemo više. A Igor men... Aha, okej. Aha. Prešao sam kod tebe. Za koji tim igraš? A joj, kakav si doktor? Stefan stavi facecam. Ja nemam facecam, mislim nemam cam uopšte. Tako da ne mogu da ga stavim. Ne mogu da. Mogu da ga kupim jednog dana, ako nastavim da streamujem. Ako se ljudima sviđa, lajkujte. Da. To volim da čujem, bre. U malog influencera. Ljudi mi govore da upalim kameru, a ja bukvalno ne posjedujem kameru. Uuuu, wow, wow? To je jedan za stream, Q smite. Aj, završi, jebno. Volim ove freebie game-ove. A svaki game s tobom je freebie, bebo. Bukvalno, bukvalno, ali ne znam da je to do nas ili... Ma de, do nas, izgubili, kad si imao 2k viewer, izgubili smo svaki game. A, we're just dead good, bro! Sad kad niko ne gleda, samo vinamo, znaš ono, samo brzi game-ovi. Neću kikam ovog lika. E, vidim jednu Ash ovde. Ćemo pa Ash. Flashy. Gle, dođe. Dođe! Hvala za subscribe. Odalje mikrofon vriši da Stefan se jedva čuje. Ja ne znam kako mi jedva čuje. Ja čujem Stefana za trojku. Znači, za trojku čujem Stefana. Ali ja ne bih baš mikrofon da pomeram, da ne čuje kako diše. Da je začuje kako diše. GG, well played. Ne imam šta pokažu ljudi. Pa to meni govor. Tasteless je Eune Love Division player. Ne znam zašto igraš s njim. Tasteless je... What the fuck? Najbolji support na Bakanu. Eeeeeej. Nemam konkurenciju, ali dobro. Mislim, igurno isto 4 godine, jebno. Jel si provežbao Chinese Insect? Ne, ne treba mi to u životu. Šta je to? E da, scenu da vratim. Tek šta je Chinese Insect? Ja nisam upućen. Neke nove kineske, znaš što ima neke bolesni kineske, što igrali sina i pravi neke montažice, sad to kao cool. Lebito. Koliko si najviše igrao LoL, šta to znači? Gde igraš to? Ajaj, mutujemo se međusobno i onda odgovaramo. E, bukvalno, true. Uđimo u Champion Select. Sound muted. Okej, mutuo sam ovog retarta, sad mogu da čitam chat. Kad će neki Go for LoL, niste dugo? Pa nemam pojma. Ja sam uglavnom vikendom zauzet, tako da... A vikendom je Go for LoL. Ovo sam pročito, gde igram sada? Trenutno je off sezona i čekam bolje ofere, tj. Čekam ofere generalno. Imam nekoliko ofera, ali nisam još sigurno gde ću da idem. Plan mi je do sljedeće godine da igram u Lecu. Ako imam sreće, upašću ovaj split u neki academy team i onda možda mogu da se proguram u Lecu odmah, ali to je ono baš teško.
koja je najbolja van balkanska hrana koju si ikad probao? Verovatno grčki giros, iako to je dosta standardno i ovdje kod nas. Ali tamo baš grčki giros je baš dobar. Kako odabrati main roll? Pa probaj svaki roll i onaj koji ti se najviše svidi, nemam pojma. Ja ti ne preporučujem da biraš jungle, pošto je težak i stresan i ne znam, ne svinja mi se jungle. Jedino sam izabrao jungle zato što sam voleo Lee Sina, nije da li? Koji je jungle champion najlakši za gold 4? Pa ajde vidimo sada. Možeš igrati Lis, Kha'Zix-a, Rek'Sai, to ti je to. Kontam da je to najlakše. Možeš igrati i Gragasa i Karthusa, ali... Ono, šta igraš od toga? Šta... I da ne igraš ništa od toga, šta je ono... Najbliže tvom playstylu? Koliko dugo igraš kao pro igrač? Pa... Od 2016-17 sam igrao turnire na Balkanu. A od... Početkom 2018 sam igrao na EO Mastersu, pa dva splita u Turskoj i jedan split u Rusiji. Otprilike bi volio da igraš u Španiji ili tako nešto, nebitno mi je gdje, nebitno mi je koji je region i koja je nacionalna liga, već kakav je roster. A, van balkanska, ja glup, brat. Pa, ne znam, jedino van balkansko što sam probao je koreanska hrana i tajvanska, ali one mi se nisu svidjela. Hoće Milici ići u let sljedeće sezone? Pa nemam pojma, ne verujem, ali možda. Ako Excel ima spot, onda kontentno može. Jankos ili Klid? Klid? To jest... Nemam pojma. Jankos verovatno, da. Koji si rank najviše bio na Vestu? Bio sam, ja mislim, rank 5, 6, 7, ne znam, nisam gledao. Imao sam 1220 poena. Da, jednu Rek'Sai. Igrao sam Rek'Sai malo pre. To jest ne na streamu, ali pre streama. Ili nešto napisao Stefan, join the lobby neki iz Fenera, da, to mi je bivši AD Carry. A moram da se vam mutujem. Znači, ti ne vidi da imam uopšte ovo. E! A ovo nema tog druga Lugera, bro. Neko u chatu mi je rekao da igram Leonu, bro. E, a nemoj. O! Ne, može neki trash. Može. Esplosiv pod Bakiša, želimo neki mod, brate, ne moraš. Gledam vas sve, ne brinite, bro. Gdje si s ovaj Tasteless, brat? Gdje si bura? Svein support na ovo meta prejak je. Nije tako. Jel koristiš Nikola Senpai voice changer? Ne. Ha, what the fuck? Šta je falilo Fnaticu da prođe dalje na Worldsu? Pa da budu bolji. Istina? Ne, mislim da su oni baš imali sreće. Nisu oni toliko dobri, mislim imali samo jedan dobar dan gdje su uspredili dobiju SKT i RNG, iako SKT je malo bio suspicious game. Zazvali sam malo. Stefane, najbolji igrač na Balkanu i to bez konkurencije, hvala brat moj. Ti jedan best jungle od svih što su ostali na Worldsu, pa... Moguće. Trenutno da, ja mislim da trenutno dobi što su ostali, da. Uplodi mi Kjevo, brat. Sion, čućemo se Sion. Ja streama Stefan, da, na Stefan Nikolić, sad ga gleda 20 ljudi, bato, lik je ono influencer postaje polako. Ko po tebi osvoje vrlo, ja sam stavio SKT, ali imam neki osjećaj da će G2 osvojiti. A stavio si SKT? Da. Brat moj, šta si stavio u gornji bracket? Griffin i... Ko je onda ispod Griffin i... Oj, IG protiv... Ne, Fnatic protiv FPX, ti stavio Fnatic? Ne, stavio sam FPX. Fuck man, ja stavio jebeni Fnatic. Ček, šta je ovaj lik? A, top laner naš, ja sam mislio da mid laner naš hoće ovog. FPX osvaja možda, dobri su. Ali ja mislim da će čukovat jer im svima first time na stage-u. Istina.
Zamisli Eskiti protiv Epijak, susreće ih, bre. Ja mislim Eskiti. Vi, ne mogu Vajed igram, Vajed useless. Šta da igram, brate, protiv Varus. Ako igraju Varus Morgana, popizdeć. A evo jednog trash. Hoće biti kar... 2 ili 3 sata učenja nekog fanova na nekoliko sabova. Buraz, prvi stream je ikada, nemam ništa u Aj, jel planiraš neki 10.000 evra giveaway Stefane na 30 sabova, 30 sabova, bra. 35 je, dogovorit ćemo se. Ne znam, možda nešto, neki, nešto. Leona, Bura, ne mogu blindavno, mislim mogu, ali mrzi me, brad, neću pušim, brad. Igrat ću jednom Leona, obećavam, brad, ali ne danas, Stefan će da me zakolje. Slažem se, moj Twitter header je mnogo dobar. Šta imaju od heroja, mogo bi možda... Gdje koji su ma... Znači idem futures market, brate, na trashu. Ja sam koranac. To sam vidio od efforta i mate. Ako... Znači Ross je najbolje voda ubedljivo, brate. Hardcore ubedljivo. Uigram proti Steelbacka, Buras. I ovog kompa, ili tako? Biće napet game, a naš top laner je Diamond. Znači ovo je Steelback, Kireas, Ragnar i Komp. Oni su malo dobili Bogić team, brate, mi smo dobili malo Burger Flip. Nije dobio mi ovaj game. Ja, slažem se. Možda. Igraju Varus, Tamkin, solo kill, ali ih nije sramota iskreno, brate. Čekaj da proverim scenu ili je tu, sve radi normalno. Radi, dobro je. Moderatori pički ovo je dobro deca, bre. Te bre, ja sam 14 soma prašine dao da se nazovem Sile ST, bre. Ma ti si reta, da kažem ti, bre. Sile ST, ono, šta je to, bre. Bude, ja sam počeo da menjam supporta i gold sam. I iz golda sam ispao, bre. Sve. Ovo je dobro, brate, jevi ga, Bura. Ja streamuje Stefan, da, streamuje na svom YouTube kanalu, brate. Teram ga, teram ga. Gde igra komp? Igra u LDLC-u, ali vjerojatno će u Lecu igra sljedeći split. On je YouTuber cilj, što se nisi nazvao Igor, brate. Ono. IQ 200. A ne vedete Kiras. Raznese. Mislim da će ovaj game najmanje jungle difference biti. Ođeš da ti wardom nekde? Ne. Ne, ne. Best way to stay warm is to keep moving. Kako to da ima tek tako malo gledatelja danas? Zato što svi danas na Balkanu streamuju, brad. Znači bukvalno Baka, Delić, Doublem, ovaj, i... Tajna isto. Svi, bukvalno svi. Uraz, ovaj lik mi istankova život. Jebeni Tomo Kench, brate, ovo broken. Uraz, lik me izlizao za trojicu, brate. Kako se naši je? Malo nam prskaju usta da se ne laži. Verujem. Malo su... Dobro. Steelbook ima 100 mane. Koliko mi treba? Izgubili smo minjana jebena. Kako sam izgubio opet minjana? Koliko mi ide na kura, zato što moram da imam protiv time cancer, da te wardovali se ovdje. Okej. Na, actually potom da igraš protiv free maidova. A ti da nemaš free maidova je tako onako nekako... Kako? Nadam što se desilo mi. Desilo se... Dobro, iskreno imamo broken heroja, da se naložim.
flash mit. Joj, gubio bez flasha, jebote. Blow my up. Tamkin, on je top, ok. Dolaze, Tamkin, pazi. Volao bi da vi dođete ako oni dođu. Dolazimo, mi možemo kolapsom na njih. A Lucian mora da, Lucian prati. Imam lampu za tebe. Treba li taj tam? Idem tam kemčan, idem tam kemčan. Slowing ga, ali mislim da ga ne ubijemo. Moram da... Da Lucian jebog. Oh my god. Onda, uf. Oooo, ovo je lik je malo... Nice. Da možda možemo? Mislim, možemo, ali nema flash. Dobro, ajde toko. Ovo će biti hard, bojde. Mislim da ne možemo, beži. Uzmi samo krabicu. O! Fuck, jedna sekunda da smite bila. Vrto se. Fuck, better top one, brad. Top laner TP-ovo, jebi ga, moj top laner nije TP-ovo, brad. Znaš top laner je umro, bajde. Me zajebavaš, brad, on je, aha, on je, kako je umro, od čega? Čak, od čega je umro, brad? Ryze je top. I ubio i meni i tebe. Ne, no joke, od čega je umro, od Lissina, brad. Da, pa Lissin ga je gankova, ali izgleda Ryze nije dobio assist. What the fuck? Mislim da je bio van HP, ja ga sam ubio sa Q. Te izbori, jer moguće da moram da menjam IP adresu jer mi LOL ne radi u suprotnom. Ne znam, brate, za to... Ja mu treba sad da se spawnuje golemi. Pa možda možemo top da ubijemo. Nice. Lissin bot. A, najbol sam ja, ja mislim da sam mrtav. Mrtav sam. A, ne možem, boš će fucking counter matchup, brate, ne možem niš uredim. Mislim, ja sam izintao, ali ipak je šurk. Ili još na EU West ili na EU, EU ne, na EU West, samo na EU West igram. Možeš savjet za veliko zmina, ne igram veliko za tako da ne mogu, baš neki dobar savjet da ti dam burac. Opa, what the fuck? Likim te. Malo. A brate, ne mogu da verujem. A znam, ima da je zrej. Dakle, legit ne možemo ništa uredimo, ne? Oko boring je. Samo imamo čekam, red. My fate is in your hand. Aj bre, zaleti su njih, pobij se. Ne mogu. Trudim se, red. Vidio sam umro već jednom. Likovi su level 5, ja sam level 3. Kako to pogodilo? Znači ovaj game samo čekam da me iznese tim, da se ne lažem. Ali oni će na šestom, ono su bio kukirove, bro. Bolji bot pobeđuje samo četvrći. Istina. Ne seri da ima živ. Oh my god. Znaš koliko je botao. Ne, nažal ne mogu, predobar je. Bukvalno je gotov bot lane, znači ne možemo ništa da radimo, brad. Znači AIDS, brad. Najgore AIDS. Lito.
Ah, ovo mi je baš awkward, pošto ne mogu da ga... Ajde, prvođe da ga znači. Ovo je tanko kulo. Da li malo je iznikao harde? Prvo ću da čekam malo, sad ok. Očigledan support tip, brate, pa ono, ne bukvalo ništa ne možemo uraditi, brate. Tako da, rip. Tako je match, jebik. Jebem ti, mater. Doktor mi malo chat, ne ima šta piše. Lik je napisao, Kalo je bolji. Kalo, brate. Kalu se vrati iz mrtvih. Ovi imaju, ne rage, nego ovo sranje, verovatno već. Što mi chat umro sad jebote, šta je desilo? Pa igro, to ne pite. Ovi su šesti već, tako da. Ne znam, bukvalno hardcore je ovaj game. Ma, oni su im best players, tako da sam ono chill. Ono fucking let's level. Let's level. That good. Ali mi njih ubijemo ovdje ako ti dođeš. Hardcore su, hardcore su, thank you, brad. Ja ih znam shotam, ja ih hardcore. Ajde, okej, brad. Imaju ward ovdje, ja mislim. Da. Vidjeli ste. Zaboravio sam na pomenu. Ne znam gdje je Lee. Lee top. Ovo je da je živo. Opet imaju ward out. Dolazim, ja. Mislim da možemo na njih da pođe. Teško, malo ćemo ultovati sam. Idem na blue. Možete pušati, push. Ja uzimam pink, da ne mogu tp iza mene. Ne možemo da ispušamo pred njih, malo samo bacio kill. Kaj, gori mi ako dođu. Mislim, gledam. Ne. Ovdje su, mogu samo da ultuju, ali mislim da mogu izostaviti još uvijek. O, varo samo što je ulti na meni. Arena ult. Dolazim ja bot. Samo što je ulti, ali samo igraju bukvalno ono safe as fuck. No, da uzim ovih heralda, ja mislim. Ne, mislim da je hard. Da su ne gankable. Onako baš hard. Ja mi zatradujemo. Top 2 red za... Dolazi mi ja bot sa ultim, možda? E, imaš ult, ajde. Ulto sam. Opa. Brate, je li može Lucian da udara, brad? Molim te, burad. Samo idi, ono, koji kurac je ovdje. What the fuck, što su usrali, kurac? Raj, a što mi Raj zapet teleportuje, brate? Ovo je malo blow, znam. Što je toliko čekao Lucian da uđe u fight, brate? A, možda ne sve samo. Ne znam. Koji si divizija? Master. To je ovo challenger game, ne znam zašto, ali master sam ja, na ovom akauntu. Eš, predobre, brad, svi su predobri. Kaži, ljudi gledamo i učimo, pa nema šta si gleda ovdje. Bukvalno. Imaju kompa, a ja imam ovog randoma. Koliko je jaka, brad, se Kaelija, brad. Lijep on shotova lah. Kad dolazi Urf? Ne znam. Šta možemo? Možemo dobiti ovaj game. Pa možete. Dolazim ja? A može da umre, molim te. Nemoj da me zajebava. Gle ovaj. Au, hard, imaš hook? Udlos. A brate, što nije umro, brad? Unlock. Imam lamp. O, imam lamp. Imate njega možda? Au, koliko imaju sreće. Ja ne mogu da verujem, brad. O? Ma ja ne mogu da verujem. Please.
Autotek, autotek! Oh nice. My god, ok, dobro je, kill je dobila, vrate, kill je dobila dosta ovog. Mislim da top ubija sigurno. A nema me za jebom, nice. Dobro je. Hvala okay, kurcu, game, vrate. Game je dobijen. Samo treba... Lucian dobio dosta plito na botu. We back, baby! Kad sam, dolazi urpo, nemam lag. Rekli su 28. ili 26. na... Ne, ne, nevrme, neću ništa pričam, nestam. Na PBL je, mislim, Urf sada. Nećemo da... Ne mogu da ga pogodim, brate, slovo. Nadam se da će E da baci na Kale, da nije Vorda ovde umro bi... Znači da on je komp umro bi svaki AD carry jebano, brate. Niko nikad tu nije Vorda ovde. A koliko su gej jebeno što igraju, ajde tam kem. Daj, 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 daj. Da bi ovog kompa. Postavljam. O, mislim da ne možemo ništa. Šta sam ga ja ubio? Treba se možda ja da dešujem u njega. Evo dobilo je 11, tako da je okej. Okay. Aha, nije ga ruto ovdje. Unlucky. Ali jak je bot? To je bot, bot saj. Ovdje je Varus. Ču navata mog Ryza koji je tu. A ću da ti sipam. Nije nigdje. On nema flash, ja mislim. To jest... Nisam siguran. Ali možeš probati hook. Nice re, idem top. Opa. A oh, on like pogodio skill. Ne moramo da ostanemo, Kyle. Moramo mid, braćo, molim. A jebi ga, nisam dobio ni assist. Mid, please. Dolazim ga, dolazim ga, mislim da ne moramo pustiti. Ma, neću da pušti. Možeš probati hook. A teško, teško, tam kem ću sam pojesti. Moram da tam kem što pogodim. Pazi, on ima i Varus ulti. Kom 2001. godište, mislim da je čak 2002. godište. Mislim da nije ni 2001. da. Bolesnik maleni. Gledaj što me pogodilo. Dobar je mališ. Smor, nemam šta da radim. A, nemam ni ja. Oće, ne mi blood uzim. Ali ne vidi Mari. Možda mi možeš ode za lantern. Aha, ali mislim, ah, može mene da ubije do. Ne može, ne može. To se može. Ok, ne trebaš, ne trebaš. Aha, okej. Okay. Ajde, tu se zavate. Idem kups. Ja ću mid wave da uzmem. A, top. Uuu, šta je lako, šta je flashovo li bolest. Imam mid. Ovo je hard work. A, pazi, ali tam camp, ili ultovo tam camp, stop. Nisam vidio, ali... Ja uzmem demolish i lampon. Ne, vidimo i the base, sad igramo kod rijeka. Idem da mu čekujem vukove. Trebalo bi čas dođe do ono urf ako nisu slagali na redditu, brate. On na redditu. E, gle ovde, možda? Mislim da je hard. Fak, to je. Može. Al možda i stavljati. Ok, ajmo da rekam. Bilo je za mapu. Ako je moguće, ali mislim da nije. Mislim da je teško. Ooo, bilo je close. Aaaa, oh, ne, brad. Pazi, tu sam. Ja sam dođo loot. Au, brate, Ryze mi se flankuje opet. Uuu, nice, umrtaj var. Jebote, Isus, opet je Ryze flanku, flash ult. Da, umrtaj var. Tu sam ja. Možda sam Alisa domenik do ja, dobro do ja, do ja. Jo, ne znam kako mi dobio moj game, brad. A nema na čemu. Ja mislim samo da rekao. Ja sam igram, brate. Aha. Bukvalno, znači, koji item imam, brate, ono siroče, ko siroče, neko najgore, brate. Šta kažeš taktički, Tarik i Master je, brate, to ti je bilo ono... Mislim, kontam da je dobro u low elu, kad ljudi ne znam šta radi. Bilo je dobro. Pre je bilo odlično, pre je bilo broken. Ali ja mislim da je sad ono jedino bukvalno ono iron bronzo silver.
Znaš, pošto ljudi moraju totalni idioti da igraju protiv toga. To ti je ono kaosep, razumeš? To igra u Silveru i pravi montaže, brad. Što piše na Liga 5 je da igraš za Asus, pa igrao sam set za Asus koji smo osvojili nadavno. I... A da, samo zbog toga. Al da, ne igram za Asus. Kiana carry, Kiana carry. Pa ono, ovo je bilo Kiana one-shotovala Varusa sa ono... Ono, bolest kako je one-shotovala, bre. Da samo drive-by uradila. Šta je, šta dešava? Možemo. Ne, nego neko pinguje, okej, vidi ovo. Gle ovog lika. Okej. Baci ovo tu i flash. A skoči kurvo, jedan ti mater. Oba. Imam hektar za dve. Mogu sad da gledam. Nice. O, nice. Moram njega. Aj, vrati se bre u četvrtfinale na... Evo Mastersu bre. O, ja sam dead. Imaš lampu? Lampu? Da. A možda umrem sve jedno. Možda mi blokneš. A, fuck. Mrtav sam ja da. A, treba sam put ne umreš. Govno jedno, prljavo brez. Pa, koliko je balansiran heroj, brate, ona je došla i bacila dva sranja i ovim... Ja, zašto je moj Lucian bot, to mi samo nije jasno, mi smo... Alex izgubio. Sine, ne vređi Silver, tamo imao što najveći da je na igra do kapsa lično. Pa nije da vređam Silver, nego kažem gde bi taj strat, ono, mogo da prođe, da. Evo ću bacim redemption odmah tamo. Bacim mi lantern, ako možeš. Desiti, uuu, daleko si, nevram. Ja imam ult. What the fuck? Ubićem na njega. Neće misli. Možem parana. Aaaa. Zalazim ja. Ho, ja sam lovar. Aaaa, koliko je loš lik. Glavo. A, kurčina, brad. Prolazim sad, ali... Šta njih petor radi, brate, ovde? Malo pre su mrtvi si bili, brate. Kako mi... Čekaj, actually, mi smo dobili game i onda smo samo izgubili ovaj game. Koji kurac? Tužno, brad. Brate, zašto nisi dao malo mjesto u onaj današnji klip? Ipak je u pitanju bilo svečano otvaranje klipa, nekoga... Ti ga... A nije, brate, mislim, šta... Nije da sam ga ono odradio, odradio sam ga, jebi ga, brate, kako da ga odradim, brate? Lucian je afka, bajde. Sada da kažem. Kako si hteo da odradim to unboxovanje, brate? I samo otvaram kutije, brate, nije da nešto radim hype, brate. Dobro, bata. E? Da, možemo mi, o? Sad. I 4 na 2, 4 na 3. A, ali mi je mada hiri. A, kada sam dead? Ne mane. A, dobro, isplatila se moja smrta, reka nije toliko loš. Jebate, moram umret za svaki play u pičku materija. Da li mislim da skinu mi utiče neko na igricu? A, ne znam, brate. Mislim da nije, ali... Neki skinovi imaju visual, onako... Naprimjer, onaj Ash skin, brate. Mislim, imaš dosta takvih skinova. Ash skin. O. Imaju neki skinovi koji ti daju samo onako... Visual a bit advancement. To jest predlog koji advancement pričam ja. Ne može.
A, actually, ovaj lik je top, možda smo i mogli. Trole. Moram base. A, ovaj lik, ono... Lik, ja jedan kjera i ni tu govora. Mislim da kad inače praviš klipove, napravi malo duži intro i outro, priča neke random gluposti, tipa kad će live i šta će da se radi. Pa možda bi mogao to, da. Nije loš predlog. Ali nisam teo da razumete da odugovlačim, ako treba. Hoću da vam dam to i samo da izađem, razumeš. Ne treba, neću da... Ćao, braćo, ovdje sam da vam... Ovdje smo da otvaramo kutije, zezanje, znaš, neću samo, tu sam da otvaram kutije, BAM! BAM! Šta je moj heroj sad? Imaš lampu? Aaaa, fuck, brad. Teo sam ranije. Gekuuu! Ok, ovaj game je fucking sad. Misli koliko je cringe ovaj lik. Koji? Znači da ignite na svak slučaj. Da sam omaš. Da možemo nešto ovdje, brat. Da možemo probati. Uuu, fuck. Mislim da je ovdje možda good fight? Možda. Imam hook za dve, moram čekam cooldownove. Možem barana. Aj barana, samo jebaš. Imam redemption, imam redemption. Ima tip je ovo likuša, brad. Možda iznese 16. level ova kurva. Ma buraz ne igra, mislim kad su... A, znam ovo. Koliko je toliko egoistični, a koliko fucking se radili. Free win za free win, stil. Rage games onda mute, ne mogu da ih gledam više. Treba base da igramo. Nije da... Moramo hardcore tog. Drake. O? Zašto on to radi? Možda nije loše. Nije loše.
Ah, fuck. On je sad dead. Ja imam tank kempša, imam tank... O, ok, sve sve. Imam hexplash ovde. Čak, imam hexplash 4 sekunde, moram sačekamo to. A, mislim da neće oni prići. A, respect your face. Ima ovaj varus ult? Ima ja, mislim. Time camp nema kill sad. Hvala za koliko me ubrzo lik. A, dobro, udarim. Možemo nastavimo, brate. Ryze je bot, Lee Sin top side. Ja mislim da možemo. Jedan zoni, tako da sam fajn. Slampo. Ali nula mana si, malo je bez. Ne znam da je pošto. Ja imam ovog tank entra, nemam kill set. Ali to je sve mana što je. Ja možda ubijem ovog liku, gledaj, gledaj. Ubit ću možda Ahri. Fuck, dude. Ok, ja mislim base sada. Ok. Base, trebao bi top. Base možda top mi da... Ali ja ću čekaju, vrat. Ja mogu da ultam, ali ne mogu ni da ultam, ne mana. Je, ovo... Flashove? Ovo je baš bad. Nije toliko, nije toliko. Oni ne bih tam cancel, tako da... A, za malo dobijem varus. Imam sve, imam nice. We won, jebat. We fucking won, ja ne mogu verovati da smo zabili ovaj game, vrat. Ja vam lepo rekao. Znači ovo game unvinable, ja sam mislio da je ovo unvinable nakon 5 minuta, vrat. Reci, teze su da je pička, eto rekao sam. A nemoj dobijer batine. Da, to ti je rekao, sad ću reći kako se zove. Čekaj da promenim scenu. Neću ti kažem ipak. Plus 21 baka. A, report. Delusion. U, plus 20. Ovo mi se sviđa, vrat. Smile, mama, brat. Smile, smile. Ajmo next. Ovo je bio dobar game. Ovo je bio dobar game, da se ne lažemo, brat. Iznao sam ga, što sam pogodio ovog tamkenča. Iako sam intovo ceo game, pogodio sam da jedan hook na tamkenču, kad nije imao Q, to su dva hooka za nam. I Q selsao jednom i onda ovo drugi put i team iznao. To je Kiana, zašto je Broken Hero iznala i Stefan malo smurfovo. Malo. Sa onim ultijem, e. A dobro, flame-ova si mi jebenog saigrača, Lucian je istiltao zašto ga ti flame-uješ, brate. Ne znam što sam uzao red. Pa, naravno. I ti bio 0.20 i uzmio mi red. Pogledaj ti razliku u damage-u kod junglera. Ja sam 11.000 više uradio od ovog retarda, koliko je useless. Nego pitanja. Vidim, Stefan Prodan se javio. Kakav ti je upset? Onako. A ovo vidi ga, i voraček retret. E, čekaj, se mutujem. A, e. Sound muted. Blue Razzle ili Diamond Prox, Buraz. Gore pitanje nisi mogo da postaviš. Koliko ljudi ima za prvi stream? Nožda ne znam, nemam otvoreno. Koliko ljudi ima gleda, samo ima otvoren chat. Kako se ja zovem, brate? Stefan Nikolić, YouTube. Ma neće me ovo naći, ja sam fucking nebitan. YouTube live dashboard. Jel ozbiljno bilo 300 ljudi? Watching 45, ma de, bilo 300 ljudi, ste normalni. Bilo je 300 game-u, stvarno, jebote. Ajde, Urf. To možemo u nekoj igronici. Ne mora biti na streamu. Samo zovi, ja sam tebi rekao još pre 2 meseca da zoveš, a ti nisi zvao. Možda neki savjet za Lee Sina.
Uff. A o koliko loš tim imamo. Pa ne znam šta ti kažem, igraj ga puno. Sutra već idemo, šta je sutra? Utorak može. Ne radim ništa svakako. Ao ja first pickam, šta da pickam? Za Lee Sina savjet, samo igraj ga puno i gledaj nečiji stream, tipa ne znam, Skins of Stream možda, on igra Lee Sina puno i streamuje. Ili ne znam, Jankusa, gledaj što oni radi i kopiraj. Ja ne znam šta da pikujem, iskreno. Ajmo jednu Elise. Jel Milica može u SK Gaming? Ne može, zato što oni ne traže midlanera. Puši mi kurac, voraček, ili ne razumeš? Šta je još bilo? Rekli sam najbolji na lecu, mislim da nije. Mislim da je prošlogodišnji Fanatik. E da, moram da mutujem ovog retarda. Ako neko hoće da ga boosta, kao mene Stefan. Evo me. E? Koji enemy team? Opet ova dva retarda. Pa opet ova dva retarda, dobra. Ja imam šta. Ko su ovi ljudi? Samo jednu stvar znam, ja ne igram botside, vi se snađite. Brate, nema me troluje. Urazim iš autofil onog AD carry-a. Taj oček. Taj AD carry je onaj Lee Sin od malo prije. Znam, a kako je fair da im autofilovan na AD carry igram protiv Led za bot lane-a, bukvalno brez. Oh, what the fuck. Kako je to fair u pičku materijalno? Pa li će trči bot, znači da zna lig među da trči. Aha, znači moj Ezreal nije ni bleo level 1 u buvu. Uff, a još malo pitanje da gledam. Sena, uu, bravo. Viš kako te posjećaju, to je actually clutch, to su, those people are the true MVPs, razumeš? Znači, true MVPs.
Flat support 68% miner. Ima ovdje neki, pidi Stefana kad plavi, a kad crveni fight. A crveni ako se fightaš dosta, 1v1, plavi ako hoćeš da gankuješ dosta, da ih slowveš. Tipo ako imaš neki CC kao Elise, dođeš do lika slowveš ga, ne možeš je domaš. True, true. Mislim to je samo primjer imam. To je dobro za ljude kao ja, kad nema prsta, razumiješ. Aha, on ide, brate, okolo. Ja idem na muda, brate, nisam pička kao ili. Koji su ovi na bot lane? Ovo je Steelback i Comp. Oni su iz LDLC-a, bot lane, a oni su baš, mislim, poprilično dobri. Oni su na badači sad. Ja im autofillovam na gade kjere, tako da ovo neće biti baš zabavno. Biće ono... Aha, moj kjera spaca na... A pogodi minjona, jebem ti matere. Mak, ovo je liki bogalj, brate. To lik ima sweeper level 1, svaka čast bura. Samo farim minjona, thank you, please, thank you. Jebote, mi smo dobili prošli game, ja sam to tek sad procesuo. Haha, true brad, true. Što ja kao dubot ne igram trash Dravena, brad, si Nikola Retard, brad. Termelik da igra Saliu, brad, sa Frostborn. Ne bi trebao da je top lane Vardo. A ovaj moj lik ne zna da farmuje, ali legit, ali no joke, no joke. Treba ću da stane. Ne znam, možemo sada njega. A brati, ja sam, ja bindujem ove ljudi, ono maši Q, ja ne mogu da verujem, bre. On je dead. Ovaj lik ne umre. Mislim, lik je malo izum to. Bacio je i onda se vratio nazad u lane, tako da ja sam mogu samo da se vratim i da gubim, nisam morao ni stan da bacam. Help! Help! SOS! SOS! Ma dobro, drži. Ej, enemy jungler je bot side. Pa držat ćemo se još, ja mislim, 30 sekundi da se ne lažem. Zašto moj AD carry bukvalno ne zna farma, brate, to je najcenije. Ima kleptomanci da... Ni ne znam da pogodje Q, evo ti to lakše, evo, pogodije jedno Q u... O? 4 minuta. Aj, vinujte, molim te. Kurac, što je flashao? Buras, kako je ovo Britney Spears, šta mi pušta ovaj... Radio. Ovo je radio od muzike, mogu ja to da promenim? Aj, menjam muziku. Pogledaj trindu iteme, vtf, pa lika ono, hila se, razumete. A to si ide. Znaš se to neko, ide se, da, mislim, znam verovatno taj lik bolje od nas, brad. Hvala za subscribe-ove. Ja ne znam da li sam neko sabao kod mene, pošto ne vidim, ali hvala. Jes. Hvala sam, ja. Opa. Bacili su Ignite na bot lane, što nije toliko loša. Ili imaju Vard možda bot? Mislim da nemaju. Zato što ovo ima sweeper, check bind. Ovo je trash flash off, mogli bi na trash i nema aftershock. Nema aftershock u 20 sekundi. Gle, ajmo. Oooo... Mislim da ga još uvijek imaš, da? Ima healo. Ne, ima TP. What? Okej, moji minioni su tu da mi pomogu. Mislim da će flashovati odmah, lik nije teo da flashe ni tvoj bind. Pazi, mislim da možda ispušaš sa nam. Ajde. Zašto će Draven da TP-e? TP-e, ali? Gdje smo bili? Uda je to pogodilo, actually bi gubili. Aha. A moram te još samo ovdje. Pa da, pa mislim Ezra, ali da je Ezra odreko i ja ne. Ušen ima ulti, vrat, to može vrlo loše da bude. Ne, ušen.
pušemo. A dosta, dosta je to. Hvala Bog, korac, spasi nas. Nema na čemu. Bilo je baš kritično. Pušem se debil moj. A, idem ja mobi boost, pato, pato. I'm running from this lane. Sajem se, idem frost bank. Dobar je, dobar je, brad. Uuuu, mi još je cancela multi! Akiras, brate, ti pive! A on je to te trebao, Jesus. Da ne mogu da verujem, brad. Meni treba ovdje pomoć, možeš sa mnom ako imaš mobis. Nemaš mobis. Nemam. Aj teško, brate, da imam crash realm. Ah, please. Mogu, mislim mogu, aj. Fajn se, nema, idi. Lako noć idem sutra, lako noć idem sutra jutro, mogu nam id. Ovo je safe na bot i trash ima timer isto za round. On bi trebao sad uzeti. A, ima je pink ovdje. Ja se vraćam na bot sad. A, ovo je uzeo naš tier, brate. On je uzeo tier. On ima za shin. On ima za shin. Zar ne? Ima je 100%. Gledaj sebe, ne gledaj drugi. To. Šta kaže chat? Ne kaže ništa, umro chat opet. Stefan baš zvuči kulturno, brate. Dobar je Stefica, brate. Hvala. Kome suba, stvarno će mi usreći dan, brate. Koji dobar, koji lik, ono... Šta je rekao? Pa neko, ono... Evo mas, evo 300 ljudi, evo viewbot se upalio, brate. Hvala Bogu, brate. Hvala Bogu, viš. Sajem se. Pa da ugasio vjerojatno stream, ugasio je neko stream od ovih poznatijih. Olaf može bot da bude i ne da me one shotuje, nego mi jebe Kevoru. Kevoru mi jebe, bro. A, uzi su 3 minjona, znaš da su nešto najgore na Morgane. Ja bi njegov blue sad jako lagano uzem, ali... Mi možemo pushamo, ja mislim, možemo. Ne, mi hard gubimo tu. Tu, bukvalno tu gubimo game, ako je Draven dobije killove. Pa imamo ga. Laku noć, Herkule. U, koji sam bind pogodio, ovo je bilo bullshit, brad. Ali IQ 200, razumiješ, IQ 200. Dobro, Steelback, nisam ti ja, ono, Ezreal. Ja imam back sa mobi boots, iskreno ja mislim da ću da basom. Ovo game sam trebao blue smite idem. Ali ki za red smite. Nice delusional. Oto sam da ubijem Olaf. Koliko to? Kako mrzim kad Razaker ima TP? A dobro je nekad. On je dead, ali nije trebao da flash. Ima ti hobo ja. Da. A Kali dolazi polako, dolazi nije. Dead. Akali ovdje. Ubijamo je Akali ako neće. Ja mislim da dolazi. Ne dolazi. Bacila je. Ja idem back to bot. Idi. Treba s njim samo da stojiš. Igrat ću ja sam. Map. A, pa. A možda nije. A gdje nije. Nije. Žive. Ubijaj ih oba. Ima ih. Reći ti ja kada Romu, još samo stoji s njim, ne daj gore. Au, ja pao, bre. Uff, bilo bi mi bolje da je ovo niko ostao top sada. Šta je kupio? Kupio ovo jedno sranje. Treba je ostati to. Hoće Stefan igrati negdje s nekom boljim timu naredne sezone, brad. Pa nadam se za njega. Daće Bog. Koliko je fun igrati protiv duo bot lane-a. Imate autofill na support. Ajde, carry je to, na support. Sada što mi lik pingo je što sam u kanonu uzao, brad. Lik nije bio ne blizu, nego... A kako ima dva autofilla, brad? Ma, ajde, ti se fokusiraj na game, ne na random stvari, možeš? Fokusiram se, aha, ono. Al ono, šta? Šta? Kako je moguće, brad? Jebi ga, dešava se. Sad smo već u game, igramo game. Au, ja fucking... izna bada Dragon. Ajde, dajvujemo. Buras, Herald i top turret. Op! Samo treba da igrati si.
Da, da, igramo base. Base smo. Nice. A, bolj mi se već ovo zvonje. Roma. Može pod svetlanu, bret. A, moj bože. Opa. Dolazi je Makali polako. Jebi ga baca. Vort. Pozdrav za viewbots, bip bup, bre, bukvalno. Bip bup. Ja neću ovom gliku na botlane da idem. Samo top, brad, samo top split map. Mislim da ne možem, ne budem. Ma ja uzimam wardove sve. Koliko mi je drago što si počeo da streamaš, hvala. Mislim, to mu Kjeva napisala, brad. Hvala mama, to kad te kažeš hvala mama, brad. Nije da liga smješta. To je banger, actually. Ovo, bio banger. Hvala svima. Oni uzimaju Drake, a ja nemam šta da uzmem. Tep je mi. Idem po redu, čekam. A to nije on, to je ovaj. Aj sa mnom Vision ovdje, možda navatamo trasha kako ide base. Mislim da će trash navata nas pre toga. Au! Ako pogodiš ja flashom. A, okej, to nije. Imam ga. Aha. Ja se plašim malo. Ja se malo plašim, ali dobro, ajde. Amud. Opa. Reci nešto, oh my god, Akali je boostila nam, reci. Malo. Do jaj. Ja mislim treba samo mi da gledam. Ja ću nju dođem se da. O, dobro, sad ti možda imaš. Okej, nema flash. O, on im tu je. Da? A, molim te da ubiju. Tu sam. Ih imam sve. Imam bind, uskoro. Ovo bi trebalo da bude dobro. Nice. Can we fucking win? Imam black shot za 5 sekundi. 3 sekunde. Aaa, ja nemam je. 1 sekunda. Neee, koliko je useless ovaj Tryndamere. Jel on nije multi, šta brad? Ček, što on, šta? Beskoš. Push out ovo. Molim vas. Ajmo, ajmo Ezo! Ima ga, ima ga. Siguran je, siguran Ezreal, brad. Znao sam, verovo ja u njega, brat moj. Kiraz. Evo i mene, bura moj, koliko kasnim, a lagano. Ništa speca. Neke tipove zeli spam ganku. Tri kampa u gank. I onda gank i onda gank. Video Stefana da ga sustiže sa viewerima pa uključio viewbotara. Ma nije moguće. Fucking true, brad. Ne može Stefan bude bolje mena, realno. Buraz, nemoj me zajebavaš, brad. Znaš kako ću umre ovi sad, ono, Titanic Hydra udrca, brad. Koliko ovaj Tesla zgazi, brad, jer pa ono, ono, ono moje, brad. Slabije gazim, ali je. Ide neka. Zbog ovoga, ne volim Alista igra. Što? Ne mogu sam da dobijem game. Mogu da dobijem lane, ali ne mogu game. Pa dobro, imaj toga malo. Da neće ti svoje trebu, brad. Mislim, moramo mi da defendam. Imamo ga, brad. Imamo ga, imamo ga.
Da mi holda dora, brate. Ajde, promo. Pa, teško. Ja mogu. Jebi ga, took fucking good. Ja sam black shield ovog lika, ali kurčina. Predobri su, brate. Mi smo nimali Orianu, brate, morali smo čekamo nje, mislim. Ah, šta god. Ja sam auto, jes. Da, da, nemoš mladi hiri, je prekro. A, ima neko Yumi gameplay, baš je zanimljivo za gledati, brate, Yumi fucking, da se uspava. Igramo sljedeći game, Garen Yumi, na botu, tako da ostanite na streamu. Nije toliko, nije toliko, je dobro u stvari, još uvijek, mislim da nije toliko dobro. Pa Garen je više top laner sada. Da, da, više top laner, nije više da je broken, tanky fuck. A zašto je enemy jungler toliko bolji svaki? A jebi ga. Ja mogu ovom da odam. Opa, ao, ne to, brat. A buraz, brate, kako si isfilova to? Fucking dom, brat. A mi nemo turet ovde. Ma da? Još kao sad ću ja da one-shotam ovog trasha. O, ti si bolestan, brate. Opa! Ma lik je otac, brate, gdje je on otišao? A me krisava, brate. Kako je zabavno igrati protiv jebeno... DO BOT LANE-a, brate! Jebeno im idiota, brate, što nisam... Kako je ovo fun, brate, nekome? Da ga signa. Nice. Kako bi Stefan snalazi u kastovanju? Ajde mišljenje, brate. Užas. Stefan. Nisim, ne sam, nemam pojeti, neću da razmišljati. Kad mi otpadnu ruke, onda možda kasta. True, true. Aj, beži, kamerica. Tu je. Šta je, brate? Opa! Ajde samo skurandura. Malo. O, malo bro, malo imamo 3 itema već skoro. I mi imamo 2 off-rolla bro, protiv let's igrač, šta da se rati. Mislim da ćemo izgubiti malo LP. A trebalo bi, ali counter igrati još igri. Malo čekamo 2 minuta, malo čitamo chat i Q. To. Jel Amazing najgori jungle ikara koji igrao let's ili grešim? Ja mislim da jeste iskreno. Ne, mislim da je on most overrated, most shit player. Koji kad postoje, po meni barem. Mislim da on više nije ni player, tako da... Ne vrlo će igrati negdje sljedeći sezon. Ja ne znam kako je The 100 Thieves, da, kako je nje, kako je došlo, razumiješ? Od toliko talenta u Evropi njega su izvadili, koji nema prste već 20 godine. Oni su teli kao, znaš, kao, ono, staro, iskusno, znaš, kao. Ali to je toliko glupo. Lik je bolesno loš, razumiješ? E, beš, to si redno. On je lagan. Lagan sam. Ali... Ono strašno. Koliko je loš. Da mi ne možemo. A samo treba da FFM, bro. Gde? Ma to imamo ih, imamo ih. Ovo je zrelo, ovo to ono, bro. Lik se zabavlja, bar. Znači, on je sigurno je. Ko je smile mama, to je komp. Čomp. Kako su po tebovi pikovi Zaya i Kaisa? Pa najbolji trener s nade carry u meti. Ide Zaya pa Kaisa, pa ono ovako tri reda ničega i onda... A što nisam surrenderovali? Jesu samo ti surrender, ti i ja sa mnom, šta? Da.
Mislim, ne kontam, oni su pre-made i dobili su oboje autofillu i sad rundownu i neće da FF, to mi baš nije jasno. Ovog topa sam još nafidao, pa kontam, on hoće da igra, to razumijem, a zašto njih dvaja? Klik će novu. Ma, oni veruju, imamo ih. Jedva čekam, želim da budem poznati streamer i samo da me boli kurac, brat. Jedva čekam, znači čekam samo taj dan, kad ući ću, znači namjerno u 500 poena. I onda ću tako trolovati sve ljude koji su me trolovali godinama, brat. Koji su me terorisali ovako. Samo će malo Ragnaru da bude 0.15 Malphite, ups. I'm playing Malphite with Predator on bot lane, maybe it works. Stefane, mišljenje o Ploxu i kompu. Ploxu i kompu? Ovo te neko pita, nisam ja, brat. Pa komp je... će vjerojatno igrati u Lexo. Dobar mehanički, ja mislim da ako ima pametni ljudi oko sebe, opa. Možemo, brad. Da, dedjeli. Ajmo, Trinda, mogu bi trasha, razumeš, za posle da ostaviš ako nije problem. Ajmo prvo Dravena koji nas man... Opa. Uuuu, on je dedo, brad. Vivindi iz, brad, ja ne znam kako sam dobila, zato sam... Na verozno sam pogodio bind na ogretar. Ono, Lik je malo se ubio ako ćemo realno. Smešno mi što nas ubio već dvojicu, onako two shot, onako bap bap. Neka je sa srećim, Stefane, hvala. Ta reći da HNT likovi uzeli Afromo u 2019. Ali dobro, ali Afromo je brate otac bio. Mislim, stvarno, on je nekad bio najbolji support tamo. Po meni, znaš. Ali... Amazing nikad nije bio star player, nikad nije ono... Prcao, brate. Nikoga, razumim, nikoga ono životu nije out junglovao, brate, da se ne lažemo. I svaki put kad sam igrao poti njega u solo queue, ne do boga, znači ja mislim da ja igram dva mjesta jungle da bi... Mehanički barem igrao hero, opa. Opa! Opa! Pa jebana idiota, brad, se našlo. Ja ga imam ovdje, by the way. Imam Black Shield uskoro. Samo bajtaj. Imija na zanjicu. Mi dobijamo ovaj game, by the way. Ovo je flashno, brad, imamo. Trinda se napijed. Trinda wins this, brad. On ima ult, da? Da. Opa, on je dead. Jebi ga, kada sam imao dobio Black Shield. Ajde, da pomoć će ti. Oh, ward, easy to boje. Oh my god, ova Kali so fucking bad, by the way. Ja ne mogu verovati da je liko što uradila. A mene ubila, pička je materina. Koga najbolje mainovati na top lane-u? Kayle, verovatno sad, ne znam ono. Ne igrati top lane. Bukvalno, brate. Šta mislim, ako hoćete odete u tim igrati samo top lane, top lane najgori rol. Ne postoje dobri igrači. Aj, nastavi o Ploxu, evo, Stefano, to do tebe. O Ploxu, pa nemam pojma, on ide na faksa, dva da je tako nešto, nemam pojma. Nisam baš upućen u njegovu priču. Al koliko sam skontan, neće igrati više, tako da nema šta. Neće da ga flamuje, Stefan. Znači, Ploks i Stefan imaju hard beef, samo da znam. Na Stefan Nikolić YouTube kanal. Ajmo next, molim vas, ovaj game je toliko dosadan. Finable. Božas, nije Finable, samo delayujem. Gledaj Trindu, samo pogled. Delayujem the inevitable. Ne, pogled Trindu, ajte. Ok, it's lost, GG. Glavo. Give me sve! Stan! Anda. Oooo, lik smo Krisova, brat, za pet. Opa, ajmo. Ali ne možem, ja ne mogu ništa. Ali ti si retard, brate, molim te mi isprati, bre. Šta? Buraz, bindova se! Wave, idem na wave. Nemoš kulu, by the way, to.
Jebote, bindovao sam lika, ultovao sam lika, stanovao sam lika... Nisi ga stanovao, da si ga stanovao, ja bi dešao na lika. Znam, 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 Kenja sam, mislim da nisi vidio. Vidim ja sve. Ajde, vidi da ćeš umreš, brad. Neću da umreš. Pitanje za Stefana, jel ima neke rune za Kena, gledao sam ga u Unsolidima. Aha, oh my god, Unsolid, brad. Ja gledam koji kurac. To je novi Stefan meme. Bio? Kad je Stefan bio u jebenom Game of Thrones, brad? Ovo baš mi se izgubio, znaš koliko sam ja bio. Onako čitam i ne kontam joke, to, to je Chopstick, Bellamy... Znam, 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 setio sam, setio sam. Ko je od njih napisao to? Bellamy, Bellamy, da, Bellamy. Da, da, da. Makes sense. Evo Bellamy ja mod, brad. imaš moda za to, brad. E, dobio sam na trećem akauntu od ovih legendary skinova Odyssey Game, tako da sam motivisan opet da ga igram. Pa, motiviš si budi na solo queue streamu, brad, da ga igraš. Hoću, može. Ode još jedan baron jebod. Aj, molim se. Aj, stilaj to, brad. Draži ti je kod Delića, mor, jesi ozbiljan buraz, Bellamy, Bellamy. Jesi mi ozbiljno to rekao, brad. Top 3 supporta za low elo, brad. Znaš, Jana ovde. Lulu. Jana Lulu, Morgana, eto. Daj se, nije. Jana Lulu po meni, brad, za low elo, brad. Ono, low skill. High reward. Ne može, Komčle too good. Ma, do carry je malo unbalanced. A možemo neki ulti da bacimo, a? Au, brate, ja ne mogu da verujem, jebote! Ja pogodio ovo, bre. Nice, mrtav je sad. I got him, I got him. Opa, a to si dedo. Bog mi, prosti dušo, brate, bit će bolje sledeći game. Bići. Ima mi, Penta. Brate, 9 times za mid. Double aim je bolje XD, šalim se, brate, ti si najjači. Hvala. Mislim, ne znam, to je pola hvala, pola... nešto drugo. ja tamo pelo mi moda, brate, i on me... E, ja dobio kapsulu, može jedan opening na streamu.
ili ako hoćeš Ultimate Hunter i Sudden Impact za dashove, ili ako hoćeš Ultimate Hunter i tipa Zombie Ward ili nešto od ovoga. Ono, možda biraš. Ovo ti je fazom... mislim, svejedno je, to je preferencalno. Ovo ti imaš boots da ne kupuješ i CDR je dobar, a ovo ti je CDR na ultu, isto dobro. Ovo ti kad baciš ult da imaš bonus damage, a ovo ti je ako hoćeš više ono, vision da imaš. Okej, okay, okej, okay. Mislim da će Bellamy zapisati sve ovo. To je on pitao. Koji retard. Izdrkaj, dođeš ovdje i opusti se, brad, what the f... Kome suba, nek se javi nekom mojih videa, brad. Mišljenju kaj si, mislim da je broken. Igraj Urf, ne mogu Urf sad, brad. Igramo sljedeći game, može, sljedeći game ćemo igrati. Od kog junglera je prekopirao rune kad sam izgubio GG Smurf game na doktoru? rune za Queen-a glavne samo, za Queen, buraz, ko igra Queen, brad. Ti znam kao Queen igraš neki. Da li ćeš se vratiti na pro scenu? Pa da će Bog. Čekam sezonu da počne prvo da bi mogao da idem. Da igram negde. Sad je off season. Jel bi se kad vratio na EBL, ne? Ja mislim da je naš treći pick ovaj jungle main, tako da ako traži jungle, da ćemo da idem ja, daj. Samo da ne igram protiv LC iz bot lane, super brad. Ja sam zadovoljan. Ujebote, ja sam pikovao 361 viewer. Šta se desi? Šta, pikovao si? Da. Prvi stream, 364. I onda je palo na 20 i sad stoji 20. Fucking unlucky, brad. Šta se tad desilo? Tad si krenuo da igraš Talio, brad. Tad si lokovo... Ne znam. Nisim, nemam joga, neki brz. Bukvalno sam ga sad bacao na Sandru u Afriku, buraz, najlepši lik u šeštetarstvo. WTF. Moj chat je zanimljiviji. Čekam se, moj chat je najbolji. Liko je, brate, znaš koliko su bolesni, voli mi. Jel ima novi patch ili samo Urf dodali? Ja mislim sam samo Urf dodali. Sound muted. E, mutovao sam Testasa. Da čitam chat. Gde bih igrao? Igrao bi u... U bilo kojoj nacionalnoj ligi da ima jak roster. Mislim imam nešto u planu, ali to nije još se garantovano, a najviše bih volio da igram u akademiji, jer mislim da mogu da igram u Lecu ako dobijem tu priliku, a najlakše je ući u Lec iz akademije. Ili ako se osvoji EU Masters, ja mislim. Ali mislim najlakše je ući u Lec iz akademije iste godine. A teško je tipa... Ja ne bi mogao da sad tipa signujem za neki tim i sljedeći split da već igram u Lecu, to je baš teško. Ali ako igram u akademiji, onda nije toliko teško. Jer ako se ja dobro pokažem u akademiji, a main jungler je loš, to je onda baš easy.
E, ja sam teo da plivam sa delfinima u Turskoj, ali niko drugi nije teo sa mnom, majke mi. Pitaj Nikolu. U, šta sam ja uzao od runa, brate? Ja mislim da je flight, znaš tako. Bježiš na svoj prevod. Hvala za subscribe, ovo što sam se ono šlogirao, brate, subscribe extreme. Baš me ono udario šloger, lik me zaklo. Hoćemo neki invadić, brate. Oni imaju svi main role, Vantric Fiora. A ja imam, ne znam ko mi je top, ne znam ko mi je mid i autofillovan Ash. Brat, brać, winam, we win this. Meni mi je Maxtorage iz OKM testa. Randomi. Vardove. Hukuj ga. What? Aaaa, tebe treba banovati. Tebe treba banovati. On je backovo, brate. Ovo je banable, sigurno. Ja nisam vidio da backuje me, zajebava neko, brat. Imamo isti setting, sam mogao bi kinder dignom, to ti kažem. To je pravi mindset. A nemoj, evo ga, avo double aim fanboy, brate. Double aim fanboy na kinder, da mogu. A ne mogu, brate. Pitate Chopsik ili ti laga da pinguješ ping. Ova. Tarzan ili Stefan Nikolić? Ono, Tarzan Grifina... Ono, Tarzan iz Grifina. A ako je Tarzaned ili Stefan Nikolić, onda bi Tarzaneda bacio u močvaru, razumete zašto lik imobilan. Američki retard. Ja gledam samo Pokimane, pa ti si retardiran, kurde. Šalim se, nema da izađeš sa streama, brad. Ne znam, ono, Pokimane mi nekako baš antipatično da se ne lažemo. Da se, Isuse Hriste. Stilovo, jel ti stilovo, Ezra? Nije, smajtilo sam ga, ali koji je virgin? MT, spato, uzu ti je... Uzu mi je smajcim. Izgubio, zato prva tri minion. Lik te, brate, Chizaru jednu lagano. Aj, dao si mu jebeni coin, ne mogu ja verujem, kurac. Puši, kurac. Haha. Lik je otišao skroz do kraja, lik je gubio 4 minjena za ovo, what the fuck. Ne, baš nije worth. It ain't fucking worth it, mate. Hoćemo invade, Stefane? Ne, ne. Ti kanica, Stefan. Nadam se da će ovo da drži wave ovdje. Uuu, nešto mi je osumnjivo. Ja idem na mid roma. Znaš ono level 2, ono moje, brate. Opa. Može pomoć.
Ići kad ti materi na Jarvan, brate. Oh my god, moj još je boosted, brat. Molim te da je stak gore, molim te. Moram da se... Molim Bogu, please, please. Brate, šta nice. Radi ovaj lik? A ne mogu da verim da ga kula ne udara, brat. Oh. Što ja dođem, ja? Fuck. Oh. A ne mogu da, verujem da nije umro, brate, ranije, bre. A ranije je trebao umre, ubio si ga, bebo, imaš ga. Pa gotovo je, bre. Ali znaš da mi lik kampuje, lik ima 3 kampa, buraz, brate, šta radi, burazer? Level 2 si protečno, koji sam cijelo rekao. Brate, pazi, LeBlanc ti dolazi, ne imamo. Ma, nek dođe, ubit ću sve, šalim se, umirem, brate, ako dođe, ne mi mid, FF-ujemo. Ja mislim da mi dođe, mid je ovdje, mislim. Sad treba se, hoću da ostavim što duže. What the fuck? Da mi se spawnuje krab, Mark. LeBlanc, base one. Ah, fuck, na vreto ima se spawnuo, nije uza vreto. Pa da, pa lik je uzu samo ka... Rekao sam ti lepo, brate. 12, 12 jesu je bio. A da, on bio level 2, lol. 2, 2 je. Ali imao 12 jesu, vidio sam. Sad ima 16, znači uzeo jedan kampot. Ovo moj up. Uzeo buko, ili mu je, ili su mu golemi, ja. Dero, ti si gubio ranije, oni bi imali double buffa, molim te, pusti da se ne mora ti laga, to je istina, u stvari, brate. U stvari, Chompsik, brate, vidi dobrotu u ljudima. Ko je dobrota? Matej sa kukom na Jani, bre, odličan play! Toder! Toder! Za malo pao, brate. Da moja Ash ima ruke, ovo chopstick neki, bro, sam white kitao, bro. Mogu. Daj se na offlay, nema li livaš chopstick, chat, molim te, brate moj. Dođi kod mene, molim te. Dolazi, dolazi. Ne, mislim chopstick. Okej, Lisandra mutirana, Lisandra mutirana, instantly, brate, crne. Znači, I don't negotiate with terrorists. Više hardstack nego hajduk, what the fuck? Ja? Pokimane bolje, ne, neko je napisao samo više hardstack nego hajduk. Šta nisi razumeo? Šta je tu ti, brate? Šta je tu ti, Stefane? Please. Nemam pojma, možda priča o meni. Ja samo proveram. Stefan Nikolić, Challenger stream. Neko je samo što napisao u chatu. Neko te ono influencuje. E, aj ti molim te flashu na ovu Janu, imaš flash? Nemam, nemam. Vidimo, ovaj bacio Eku na, na Grompa sada. Ma to Stefan Nikolić, double aim, double aim! Double aim! Au, ovo double aim jebate na Kinder, bro. A, skoro. Ovo double aim na IBL finalu Kinder, brat, lik jaše, brat. A ne! Fuck! A, brate, koliko si loš. You're fucking... O! O! A ne. A buraz, brate, ja ti ja igram sam. On meni sad pingovo. Evo ja ću se sad. Ja, mi se već mrzimo, nemoj ti joj. Hoću samo pozitiv vibe, Stefane, samo pozitiv vibe. Ma ništa, brate, samo lik da mi pingovo ranije ne bi trčao tu. Trčao bi vamo. Da, excuse player. Da li da kratam Void Fizz ili Hajnon Lucijana? Hajnon Lucijana, all the way, brad. Mislim, ako mainuješ AD carry-a... Da. Dolazim. Ako mainuješ AD carry-a, uzmi Lucijana, ako mainuješ mid, uzmi ajmo Fizz. Ajmo... njegov blue. Ja svipajmo, idemo njegov blue. Aj? What the fuck? Idi okolo, idi okolo. Ma ne, brad, flashovat ću, razumeš. O? O, dolazim. Okay. Flash. That's a fucking freebie. Idi, otprobaj da uzmeš prave. Aha, mogu. A ove mi... A pazi, pazi. A mi nemamo mid prave. Ja ne znam kako ovo ili gubi, za ovo nije dobar matchup za, za Lisandruc. Pa ja na ovoj misliju, brad. Ma šta nam dođeš? Ajde, jebaš pozivaj. Ispredi, aš sam. Imaju ward ovde, do. Moj, već vidim TP neki od strane... Beš, kurac. Aha, samo, get the fuck out, mate.
Nemoj, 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 pusti ih, brate, ako prizuju šta da se radi, tu im je Jarvanko, brate. Ima bolje čangliš. Lik pritisak drži, a moj, ono... Level 5 je, by the way. 15 znam, ali... Čeo možemo ubije, brate. Lik je level 2, bio bot lane 3 minuta, bez ničega da farmava, ono, lik doesn't care, he doesn't care. Ok, dobri smo na bot. Zašto ti i Double Aim ne družite više kao pre? Kako smo mi pre družili? Oni su bili BFFs, ali su se posvađali. Ali sada smo MRŠ, brad. Nekad smo bili BFF, sada smo MRŠ, brad. Neee, reset to, mi se redajmo next. A ti si reto, pa ti, a ti fanboy je, zate. Svaki to, svaki to ovaj jungle što mi radi kao dva kampa odjedno, mislim da fanboy je nešto pinata, kikiriki, razumeš? Vi ste jebeni luzeri, zapamtite to. Mogu bi mi da ovaj dobio, nema boots, leak into je. Pa mogo bi. What the fuck? Nije sve godina. Moj Ash Isus, brate. Moj Ash otac, razumeš? Moj Ash otac ni ping, znači ping mi nije dala i ja sam ih ispratio, brate. Ne da je lucky bilo to što smo ih ubili, nego... Opa. Aha, Stefan. Stefan baca Stefana. Aha, udari smo minjona, vidim to. Tako, ne možemo ništa. Mislim ga na vreme ultu. A on ga nije ubio, ja sam mislio će ga ubiti pa ono da ga ultam. Smaaa. Dečko, nemoj ti... what the fuck, ja sam dao njemu da... A mi ne možemo ovo, ja mislim. On je tu, ima ult. Zna. On builduje full tank, to je dobro za mene. Ima ult, moraš da ga nokapiš. Hukuj, hukuj. Bravo, debo. Najbolji Blitzcrank, ja sam, zovite me Plasma Cannon, brad. Šalim se, nemoj da me vređate. Taj lik nije Zilla Mantrika. Ja mislim da je... Stvari, možda, ja mislim da je Blitzcrank oto, bre. Ne znam, možda, stvarno ne znam. Stvarno ne znam. Samo ti like i subscribe, brad, bukvalno. Tvoja Ash udari Ward, a vidio sam da udarila Ward, a neće autofilovana, neće da je flame-on. Stavit ću to kao da je BM-ova Lightrail-a. Ej, ja dolazi. Ima ult još uvek. Jel ga imaš? Ja mislim da ga imaš. Nemaš ga, nemaš ga. Dole, uff. E još, brate, trudi se. Ovo Nikola se ne... Kažem ti, nije pingovalo nijednom, brate. Samo ga kresno. O, nema flash. O? O. Ne, brate. Oh, koliko dosadno game, ajmo next. A ne može Stefan minta, bro. Brate, svi ste beskoristni. Ja sam igram na bo... Ja sam autofilovanom stompujem dva main rolu. Fuck, brate, a zagovaraš me, jebote! A ne, mogu da verujem, brate. Kako da, oni su imali ward, a imali se verovatno. Jaran je bio. A moj mid je dva levela behind. Ali ne znam kada, sad ovo nije insane matchup, brate, za ovu kurvu. Ljubot razne, postigli raznu temperaturu. Koliko plaćava laže gledalce sa Tajlanda i Malezije? Ne znam, brate, ono... 100 evra po botu, da. Tako da, dosta razno. Još, ajde, idemo još. Još perma spunči. Uff, gdje sam još, brate. Ok, ja igram oko winning lane ovo od sada, znači top. Pa, mislim, bot lane je 2-1-2, brate, samo ću to reći. A, gank. Ovo je bot, uzimamo free top, turac.
Actually, ja hoću ove plate. Ultuje, ultuj! Jebate ultuj, jel nema ulti, what the fuck? Što radi? Što ga sad ultovala, gle koliko joj je trebalo vremena, buras šta? Ja moram, palim chat. On nema mana da mi invaduje red. Ja ću da ga česim tu. On misli da mu ja uzijem red. Ne, on ubija moj Ash. Moj Ash ubije njega zapravo. On nema mana. O, ili ne. Ima mana, da. Ja ne znam, meni li sam da se rolem. Zanima vaše mišljenje, da li bih bila dobrodošla na YouTube scenu kao ženski gamer, imam 18 godina, snimala bih CSGO, PUBG, pa ne znam brate, ono, to tebe brate, dobrodošlo. Uvek ja gledam ovo, o! Ja sam final, možda je kupiš. Imam flash, ali teško. Boss, fuck. Ne, ja ne mogu da veram, ovo Aleksandar leži trolo. Samo treba da ultuje ovu LeBlanc, ja ću... Op. E, pazi, da tebi ide. No da, ja sam fajn. Možda hukuješ? Nemam. Dolazim ja sam. Možeš na nju? Dolazim polako. Tu je. Ali neću ti ću. Blokira. Ubiću klonu, možda hukuješ. Ne, teško. E, arrow! Jebim. Zagratilo. Bio nice sve. Nemoguće, bukvalno skoro nemoguće pogoditi LeBlanc, let's not fly. A, oliko šostac, brad. Ja ne mogu da verujem da sam omašio to, brad, what? E, iza vas. Dolazim vam polako. Dolazim, imaš hook? Za 3 sekunde. Aaaa, nisam. Sam izbjegao. Ja. Gle. Ne. Oooo, fuck. Evo bi vjerojatno, ali nema vas. Pazi, au, gled koliko je low ova. Kartu stupi, please, guys. Treba bi bez jedan. O, ja ubio ovu liku što ne znam ni sam kako. Dolazim Fiora, bro. Dobro, ubio sam barem Janu, bro. Ijejo. Ono treba da je top. Fiora nije top. Kako pijesa, pokolno, hard pijesa, ne znam što se dešava. Base u Drake, imam 3.5 ljubi gold. Au, brate, zobro, daj tips and tricks likuši. Izbaci si se, slučajno se stagni, kao isparati sve iz ruki, stagnjaj si obavezno snime Fortnite, bit ćeš prvi ženski Fortnite streamer sa kamerom. Lik je hard roastovo, ba to, you're not welcome. O, Akali? Ubije ga. Samo čeka da bude ovo. Esheru, gle Esheru. Esheru! Oho! Esheru, brad, Liki stano ma tri... Šta? Što je tako malo sam? Ajme, Merkivic. Okej. Ne respektuje me. Ko te ne respektuje? Aha, tebe. Pa ne bite, da sam ja maktom i da igram iz nekog koji se zove Stefan Nikolić. Koji se zove zapravo Stefan Nikolić. E, gle ovo. Gle? Ja ozijem Drake, on dolazi. Alo, brate, molim te, buraz. Ulti. Imam. Beši. Za svaki slučaj. Koliko je jak lik.
moraš mi pomoći, ja sam dead. Imaš ga? Taj, taj. Please, guys. Bravo. Ja mislim da fucking I let this guy go, brat. I let him fucking goodbye. Znači on svaki put kad je u mom timu... Intuje me stalno, znači 2.17 ima u mom gameu, lik je run down over mene u gameu. I lik je govorio kao, I will teach my jungler a lesson to gank me. I ja rekao, bato, aj mi dobili. Lik ima 3.17 i mi dobili. Hvala za subscribe, Daniele. Svako ko se subscribe dobije Lamborghini, samo da znate, ako niste znali. Neće se dobiti Lamborghini. To je današnja specijalni offer, samo danas. Znači, samo danas. Gle, kako subovi padaju, bato, a sam ih izbjegao. Andre, hehe, lik zna. Lik zna, brad. Fucking liar. Kaj će biti cosplay Blitzrun? Kako da cosplay Blitzrun kao od svih heroja jebate? Gdje ovdje? PISU! Ne mogu da bijem. PISU! Fuck! Iro sam po ruci, brate. Aaaa! Ovo je najla. Au, brate, ono kad morate gledati na ekran i kinete po ruci, mislim da je nešto najgore. Sam ulti, bilo koga, molim te, Lisandro, bilo koga. Opa. Ma koji otac, bre, ma koji otac, bre. Idemo njegovu krabicu, znam, to je rampa. Je flashovo to, bre, lik je flashovo. Ne. A i dobijaš ti kako god, zar ne? Ne, samo na bafa. Ja mislim da dobijaš. Ja mislim... Aha. Daj mi kanon. Au, kako sam kino po ruci, jebem ti život igricu da ti jebem da se li zabalo sam. Samo double mi Fortuna završili stream. Možda, znači glej, ja neću da lažem, ja stvarno ne znam da li botuje, ja se nadam da ne, ali dosta ljudi završilo stream, tako da možda ima i toga malo. Ali možda ima ovo što sam kinuo, brate, baš mi je, jel brate možemo da proverimo ovo, ja mislim da ga rade buraz. Nema šansu. Pa rade ga, brate. Na 3k je, na 3k je. E, smite him? Ma, imam ga. I got him. Kill them all, forgiven. E, ovdje je ovaj lik. Ja dolazim, uzimam mrt. Uuu. Uzimam ovo, mislim da je dom da je lik. Možda ti imaš jedan. Brate, ovo ješ, ali sada nešto pokuša, trudi se, brate, moram to da je, moram to da je dan. Aje, brate, nastavi. A buraz. Gle, blind hook, gledajte, ovo se zove blind hook, ovo se zove tasteless hook. Neće pogledati, da. Pa kažem ja tasteless hook, bre. Ajmo enemy red, brate. Ajmo našo, bre. Evo, to je ovo, o, imamo ih. A ne mogu okolo. Ajde samo iti. Okej, get out. Oh my god, nisam ultra one shot, ali imate i sve, ja mislim. Dalje ne bi daš. Imam ga. Ajde, hukaj, samo baci. Aaaaaa! Ja bi to pogodio. Bejto si me! Nisi verovo u mene, možda veruješ u mene, brad. Da si mi rekao, idi dalje. Treba sam ti pingo ti da baciš mene. Pa to, to. Treba bi samo kliknu šira dugme, iskreno da se ne lažemo, brate, ali dobro, nekima ljudima je preteško to. Jel moj stream radi, halo? Igor ne poznaje, mada rade ga na max. Kako je lovi support? Kakva i lovi support plus max je, gledao sam brate, igrao je jedan lik i lovi support kada orna pikuju i ono baš prska usta brate. Al mislim da nije u bilo šta drugo toliko dobra brate. Ne znam. Stefan za ovaj hook ima da udari šamarčinu brate, ima da mi udare po džoki ako hoće brate. Stefan nekome lupi šamar.
E, gledajte ovo. O, on ulto. Ali nije pogodio. Opa. Hajde ultaj, liče. What the fuck? Ultaj. Bilo koga, brad. Bilo koga. Al bilo koga da ultaj, ja ću samo da ga pukam. Kako je dobar lik. Ovo je bad. Možda nije. O, ja. It's bad as fuck, it's bad as fuck. Ja ne znam kako je ovo bad bilo, by the way. Ako smo imali toliko 3 damage-a. Ali ne imamo 3 damage-a, jer je mid 20 puta bolji. Mars se mid gap, by the way, big. Ovo je baron, ovo je treba da ga stopuje. Hardy! Svojim robotom ne igraj više to, brad. Unlucky team, unlucky. Nije unlucky je nego... O, gledamo Stefana. O, double in cosplay jebat. Ovo se Dezreal nije ovde. Ja mogu ovog lika? Da, da, to sam ja. Mali ih je predobar, brad. Ja mogu mu ništa, da. A, ja mislim da je lošo da idemo barom na nas. Ne možem, ne možem. That's a bit bad guy. Pa ti si naforman dosta. Ne znam ovo me. Nisam ja tu, nisno. Ja mislim da je Fliz... Imam flash ovo to što je radio. Nisam samo... Sam protobel bacio. E, probaj hook. A za 3 sekundi jem. Jebik. Treba sam da ultam, vrlovatno. Nice. Opa. Ovo sam malo da me outplaye. O. O? Ja idem svoj red buff uzem da mogu da se healam. Ne znam. Što je baca ulti kada ja imam... Kad nemam Q. Možem luda, možda. Uvijek je eksplašan. O! Ja ga ubijam. Ja gledam dalje. Ako možeš, imaš nešto. A, kurčio. Teško, teško. Imaju brzis, brzis. Možda barona, barona, barona. Možda tankuješ, imaš te armora. A, imam ba neki. Gledam, gledam, Janu od pogodim. Ne bih, Janu sam ubi. Ubili smo i kraja, nice. Dvoje, dvoje, dvoje. Treći bio mrtvo. Da, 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 dobre. Al živi, živi sad. U smite za sekundu i u smite sad. Dobro, imam knajca, bukvalno ti su mi... Ajde, carry sad, vrat. Tali je jedan iluminati, vrat. Igor je CEO of Toxic. Vrat, ja nikad nisam Toxic u životu bio, vrat. CEO of Toxic, kako sto dobri mi imam. Gde će Stefan igrati? Ne znam, vrat, ne znam. Gde god igra moja beba. What the fuck? Face the slow. Kako se zoveš? Nisam igram, nastavljati. Ajmo next game, molim vas. Ili igramo Urf posle ovoga, samo to da znam. O, a jedan game ćemo igrati ovo. Urf sa fanovima posle ovog gamea. Okej, da, Urf sa fanovima posle ovog gamea. Ima game mod, brate, 5 na 5 da igramo Urf. Pa može, custom, da, da. Pa valjda može. Spontan da može. Ajde, zakoljimo ove retarde. Hoću redom uzmi. Nestaje mi moj. Ej, mi ćemo se šibamo skoro. Osjećam. Ma možete, vidite. Ja sam Marko ovu Janu, Jana nikad umre. Eš, ovo moš je lulti. Ovo je loše. Evo, Ezra, ovo pogodio. A zar nisam otac, brad? Maa...
Ma otac bre, kakav fuk. Tankuj. A mislim da je loše bro, da smo ni nemo na, nemo... Čuti sad i tankuj. Pa bre, tako. Ajmo jedan ur, ste spremni brać. Pišem samo ovdje, ja urf. Kako mi sad to odradimo za urf? Čekaj. E, scenu da promenim. Evo, Stefan, honor. Hvala, imamo damage dealt. Dobri ste, dobri ste. Ček. Aj, podat ćemo, brate. Ovo, champion, katapult, epic mode, nadar, give you a dragon brand. Sounds fun, brate. Jel to custom? Ne, ovo je običan. Pa može custom, ček da proverim. Ne, ne može, daj invite. Ili Tošković, brad. Šta kaže chat? Molim te reportuj ga posle gejma. Jesam. Ček, Kindred, je li ovo Bela mi igra ko Stefana? Ne igra. Koji ligi bi najviše volio da igraš? To kako se invite-o jebac? Plusić, ovaj pored. Pored imena. Au, brat, ja sam bolest. U kojoj ligi bi najviše volio da igraš? Nebitno toliko. Ti si mi inspiracija Ivan Proja. A što svi kao s tvojeg streama niko sam ovog ne može joinu, a? Pa dodaj ti brat, samo daj imena brat. Ko uđe prvi brate, ta igra. Okej, dajte imena ko hoće urf da igra, brzo. Ja sam sve moje pozvao bre, jebi Stefana bre. Okej, kasno. Fuck your fans. Fuck your fans, Stefan. Fuck your fans, brate. Čekaj, fuck, ulazim u voice. Koji voice? Uš sam voice, brad. Gde ste, brać? A, ja ne ulazim. Niko nije tu, jebi ga. Možda nisam ni ušao u voice. Zašto mi je zabalo, brad, ovo to sranje. Halo! Niko neće priča sa mnom. O, blind pick, što je dobro na blind picku? Mrzim vas. Mrzim moje fanove. Niko neće priča sa mnom. Ne znam. Urf. Sve dobro urf.
Možda nije pametno bilo streamovati ovako kasno. Ma još jedan game. Trebali smo ranije početi, da završimo oko 12. Ten alo, evo promijenjena je vrata. Ko ima najveći u prošlom klik tako, ovo, brate, ovo... Šta? Šta nisi nazvano, brate? Liči na onu malu plavu porničarku, brate. Mi počeli, ja? Ajde, ajde da vas iznese malo, brate. Opa. Opa. What the fuck? Da svi čizamo, šta? Nemam pojma. Ja ne znam šta se dešava. Ja, bro. Definis limit to 6 active traps at time you currently have 0. Aha, okej, okay, okej. Okay. Gledaj po mapi gdje skaču. Ne counteren. E, lišu mi red buff. Dolazim. Ajde, dođeći, stavim kutije, ili to, može to vidjeti. Ja lišam sam sebi, brad. Ja imam smite, meni treba XP. Aj, beži. Intovaću. Evo, pomoga sam. Hvala. E, ubio nam ovog lika. Šta da mu radim? Idite bot, neko bot. A, ja ću. A, sve creepove sam pokupio. Now you see me, now you don't. Brate... Znači, strašno. Opa. O, kako ušla, vrate, u moj stan. Trem level 3, hit na ve. Šta se dešava, brate, ovdje u ovom gameu, ve? Ja ne znam. Znači, samo ljudi skaču, brate. What? Ono mi je ubilo minjona. Opa. Opa. Dobit ću experience barem. Fuck, man. Svi čekam sutra na streamu, nemoj da te sanjam, brate. Okej, okej, vidjet ćeš me, brate. Samo me potreti. O?
Sad da idem, brat, konta. O! Ovo je urf, brat. A lik se mi ubija jebene minjene. Gle, samo mi ubija W, brat. Ajde, ajmo, GG, brat. Ma dobijemo lagano. No tilt. Znaš ti mene, brat moj. Imam ga ja. Tu sam ja. Liku što me perma sisijevalo, what the fuck? Ma kolji bre, kurvu bre! Šta da mi prvo, rabatam? Pa, znači da je to najbolje, bre. O, but. Odem ovde malo. Ne znam, misli da smite na ovom game-u, bro. Ja mislim ne moš. Ili, u stvari ne moš. Ujebote mi one shotem u kulu. A sa njim hoćeš to šta kao mi smo manje bitni, nismo challenger. Pa nije ni on challenger. Ovaj... Istina. Da si mi rekao ranije, to je da si mi rekao kad sam pitao, ja pitao lepo će neku urf, niko nije odgovorio. Sportski pozdrav, sportski pozdrav. Opa. Gdje? O, eno ga. O! Opa. Mali, Katarina broken, what the fuck je ovo, red? Pa mimo Katarina. O? O! Jebi ga. Pa. Niko nije vidio to. Ne, nije ni prvi, nijem posljednji amušan, pa je cool. Prebrz. Mogu bi buzi. Ku! Pa! Brpaj! Ja stvarno ne znam šta se dešava ovdje. Ne znam šta je broken. Ali znam šta ga smo mi pikovali nije broken. Uklano, brad. Treba sam malo više da eksploram. Ja tu. Gdje je moj tim? To je mehanik imam, brad. Ovo je Tasis mehanik, brad. Važi. Znači igra... Uuu, ja na ultu sam! Aladin ulti, bro! Znači igranje AP3-da mi rejte da mnogo zabavno. Ultima, Vegard i AP B3-u. A, ustani se zato postane da je Vegard. Vegard broke. A ovaj lik dobio Bento, brad. Koliko je dobar, lik je van trik. Prindam je na aramu. Nije ovo aram, šta je ovo urf? Jebi ga, braće, bolji su u nas, da se ne lažu. Ja nemam kampu, da je counter jungle u aramu. Hahahaha.
Ujebote. Brate, ne mogu da ga ubijem. E, ajmo Eldera da ubijem, da snikujem. Aaaa, brate, brža je u pitku materijenu mog daggera. Ajde, skači na... na ovog Eldera. Sad ću. Samo žije. Takim, ko ti smeta jedino pilo, brate? O? Pilo, brate, najluđa glava, obožavam ga, brate. Don't flip pilo. E, on te, on one shot on. One shot on, ja. Oh, on je nahilo se, what the pa fuck? Da. Yes, ja se solidarizam sa mojom braćom iz chata, brate. Jako je to, yes. Vote yes. O! Aha! Nego ćemo mi open jedan. Ja mislim da je ovo fucking hard open game, by the way. A odratvali su nas. Likovi tryharduju, razumeš, ne možemo igrom pa je tako. Malo sam. Kurčina, brez. Ovo vidi, oni neće. Ha, ubijem ga. O, ili imamo ovog? Ne. Hvala, brać. Ako Jurf može ranije da se FF-uje. I brže, manji cooldown FF, jel ima? Nema. Brat, ja ne mogu da ga stignem u pičku materinu. What? Da se samo umrlo. Ja level 8, ne znam je li to normalno. Toliko o tome. Dobro, brać, zato se treba dajem. Hvala puno što ste gledali. Hvala puno, brać. Jebeno, ne znate arame da igrate. A. A stvarno ne smet rinza ovdje. Au, Stefane, strano se buči. Ono već ima open. Aj open, aj bukvalno da idem i na kurni. Ne znam što se događa u ovom gameu, ni ja brat, ni ja. O! Smajtalo me. Ajmo je, buhlo, dosta mi je, braći. Moramo znamo kad smo pobeđeni, da se ne lažemo, braći. Bolji su, šta da se radi, braći. Koliko sam ja dugo streamao. Pa 2,5 sata smo streamao, 2,40 minuta. Hvala vam Zurf Game, braćo. Koliko dajem, ti ste ovaj... Evo, ja nisam nikog honoru, meni to je znavik. Hvala vam puno što ste gledali još jedan stream sa Stefanom i Tasosom. Stefane, ili imaš nešto da kažeš? Hvala vam što ste gledali moj stream. Dobro. Ako vam se sviđa, javite mi se negde, na Instagramu, nešto, ne znam, da znam da streamujem opet. Pošto ja nisam siguran da li je ovo što treba da radim. Dobro, okej. Mislim, to nije bio nikakav bait da mi dođete na Instagram uopšte.
Ali da, javite mi neki feedback mi treba. Hvala lepo. Lajkujte, subscribeujte i vidimo se sutra. Ćao! E, ja sad ugasim stream. Hvala što ste gledali, voz. A, nisam ni promenio scenu, evo. Da vidite defeat screen. I to je to.